Dobro veče. Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić otvorila je danas međunarodnu naučnu konferenciju 80 godina pojma genocid, studija slučaja genocid nad Srbima, Jevrejima i Romima u NDH. I tom prilikom istakla da će vlada nastaviti da podržava muzej žrtava genocida. Želim da ovde stvarno dam podršku i da kažem da ćemo mi nastaviti u potpunosti da podržavamo muzej žrtava genocida i da ćemo uraditi sve što je potrebno da država iza ovakvog teškog, ozbiljnog i odgovornog posla stane, istakla je Brnabić. Ministar finansija Siniša Mali izjavio je da je akcija Bolja cena najviše doprinela naglom padu inflacije. Mere koje je vlada preduzela da se izbori sa inflacijom daju rezultate, naročito akcija Bolja cena, rekao je ministar finansija Siniša Mali prilikom obilaska jednog trgovinskog lanca. Kako kaže, prema flash proceni, inflacija je u oktobru pala na 8,5%, iako se očekivalo da će jednocifreni iznos inflacije biti dostignut tek u decembru. Ministar finansija je rekao da se vlada Srbije osim ovom akcijom sa inflacijom bori i držanjem pod kontrolom cena goriva, hleba, struje i gasa. Predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen izjavila je danas da je u interesu Prištine sprovođenje nacrta statuta zajednice srpskih opština i da bi to bio veliki iskorak, dok je evropski komesar za proširenje Oliver Varhelji istakao da Priština mora da udvostruči svoje napore da dijalog sa Beogradom uspe. Ona je to rekla nakon predstavljanja izveštaja EK o proširenju na pitanje albanskog novinara šta je sa zahtevom takozvanog Kosova za pristupanje. Za Kosovo je važno da postoji jasan cilj učlanjivanja i to da bude jasno šta od Kosova očekujemo, a to je sprovođenje nacrta statuta zajednice srpskih opština. To bi bilo veliki iskorak, to je u interesu Kosova. Ako pogledamo Kosovo i Srbiju, važno nam je da svakoj zemlji damo mogućnost da se približe Evropskoj uniji. Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj je, zahvaljujući sredstvima vlade Autonomne pokrajine Vojvodine i Pokrajinskom sekretarijatu za zdravstvo, dobio novi mamograf i aparaturu za očno odeljenje, aparat za merenje očnog pritiska i dioptrije, a tim povodom ovu ustanovu danas je posetila doktorka Snežana Bojanić, pomoćnica pokrajinskog sekretara za zdravstvo. U obilasku je bio i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. U prethodnih 7 godina su u vojvođansko zdravstvo uložene velike sume novca, kako u opremanje, tako i u rekonstrukciju, rekla je doktorka Snežana Bojanić ovom prilikom, a za dom zdravlja u Staroj Pazovi ove godine izdvojeno 20 miliona dinara. Prema njenim rečima, dom zdravlja u Staroj Pazovi zaslužuje novu, savremenu opremu kako bi građani dobili adekvatne usluge. Zdravstvo zauzima značajno mesto u budžetu Autonomne pokrajine Vojvodine, tako da sve 82 ustanove čiji je pokrajina osnivač dobijaju sredstva prema njihovim potrebama. Pohvalila je lokalnu vlast koja pomaže dom zdravlja i što zajedno rade na unapređenju zdravstvene zaštite. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je rekao da u izuzetno dobroj komunikaciji sa pokrajinskom vladom i rukovodstvom doma zdravlja prate potrebe i pomažu znajući koliko je oblast zdravstva bitna. Pola veka postojanja predškolske ustanove Poletarac u Staroj Pazovi obeleženo je sinoć svečanom akademijom u pozorišnoj sali. Svojim prisustvom su jubilej uveličali predstavnici lokalne samouprave, vlade, autonomne pokrajine Vojvodine, javnih preduzeća, sveštenstva, medija, kao i bivši i sadašnji zaposleni u ovoj predškolskoj ustanovi. Akademija je počela intoniranjem himne Republike Srbije, koju su otpevali stariji predškolci. Zatim je usledio 20-minutni film u kom je sažeto prvih 50 godina rada. Prva se prisutnima obratila Slađana Bursać, zamenik pokrajinskog sekretara za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine, nacionalne zajednice, čestitavši na jubileju i na zalaganju svakog pojedinca u ovoj ustanovi, kom je na prvom mestu uvek dečija sreća. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je u svom obraćanju dao reč da u narednim godinama neće postojati lista čekanja i da će za svako dete biti mesta u vrtićima. Poslednja je govorila direktorka predškolske ustanove Poletarac Jelena Ivančević, koja je istakla da je prezadovoljna dosadašnjim postignućima i ponosna što je deo zajednice koja već pola veka neguje, vaspitava i uči pravim vrednostima naše najmlađe sugrađane.
Sinoć je u prostorijama kluba za dnevni boravak u Staropazovačkom gradskom parku održano 116. poselo Feniks i prijatelji. Tradicionalno su u poselu prisustvovali svi članovi dnevnog boravka Moj kutak u gradu, predstavnici Centra za socijalni rad opštine Stara Pazova, Srpske pravoslavne crkve i mnogobrojni prijatelji. Veče je bilo posvećeno muzici, pevanju, igranju, skretanju pažnje sa svega lošeg oko nas. Jelica Despot, predsednica Društva za afirmaciju invalida Feniks, rekla je da je cilj ovakvih događaja radovanje životu i zabava kao nešto što nas održava pozitivnim u ovim teškim vremenima. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove igraće sutra od 20 časova u Monci meč prvog kola grupe A Lige šampiona protiv ekipe Vero Volej Milano. Devojke su jutros doputovale u Italiju gde ih sutra očekuje debi u ovom velikom evropskom takmičenju. U grupi A, pored Jedinstva, nastupit će još i Vakif Bank Istanbul, trenutno verovatno najbolja svetska ekipa, višestruki osvajač ovog prestižnog evropskog takmičenja, zatim šampion Italije Vero Volej Milano i šampion Francuske Volej Miloz Alzas. Jedinstvo će u drugom kolu Lige šampiona 15. novembra u Rumi dočekati turski Vakif Bank. Sutra ujutru mestimično magla, u toku dana pretežno sunčano vreme. Vetar slab do umeren, južni i jugoistočni, koji će krajem dana i noću biti u pojačanju. Najniža jutarnja temperatura od 0 do 6, najviša dnevna sutra od 14 do 17 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno večer.